Evo ja uvek koristim priliku pred početak naše predstave nešto da kažem, što mi nismo predstava i ovog pozorišta, pozorišta za decu, nego smo kao neka vrsta privatno malog pozorišta. Ovo je naša deveta predstava, ovo je peta godina kako postoji pozorište naše u okviru Supermame, škola glume. I imat ćemo za mesec dana još jednu predstavu, za mesec, mesec i pol. Htio bih samo da kažem eto jednu te tri reči. Ovo je jedna grupa koja ima svoje jezdrovicu od 4 godine. Tu su još neki novi članovi koji su se ovdje priključili. I mi uopšte koncipiramo naš rad tako što učimo se glumi kroz radnu predstavu. Ta predstava se završava u jednom periodu, nakon nekih od pola godine ili nekad više pola godine. I evo sada je taj trenutak kada ova grupa završava jedan tako polugodišnji ciklus. Češta predstava. Neki od njih imaju tremu, neki od njih imaju malo veću tremu, neki nemaju tremu. U svakom slučaju, ne bi bilo loše da neki ovako neki aplauz, neko da se neki ne... Thank you.
u globalu generalno. Ne vidiš da ova kapija vodi u staru šumu. Ne bi trebalo se igraš blizu nje. Pa, meni želite da zabranite da izlazim iz grada. I evo, pokušala sam. Igraću unutar zidina. Da, ali nisu više blizu izlaza. To te može navesti da pođeš. Zato bolje idi i igraj se na nekom drugom mestu, ajde. Ajde, neću da se igra na drugom mestu. Ovde mi je fina i smešni ti oni. Ej, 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 tebi je ovo smešno? Smešno. Smešno. Izgleda da ti roditelji stvarno nisu objasnili zašto ne smeš da si igraš blizu kapije, jel? Pa i nisu. Samo su ti rekli da ostane vode mi na zubar. E onda stani ovde i slušaj. Nekada je stara šuma bila igralište za našu decu. Ali sada više ne. Nekada je davala građu za naše kuće, ali sada više ne. Bila je i skrovište za vreme ratova, ali sada više ne, niti može da bude. Ali zašto? Zašto? Ona pita zašto? Sada ćemo mi da ti ispričamo jednu priču, sad ćeš ti da vidiš. Jednog običnog dana koji se bliže se smiraju, drvodilja Aleksa otišao je u šumu da pokupi drvaće. Odo da pokupim drva! Što mi ostavaše u šumi? Vratim se za večeru, sačuvajte mi malo. Ali, nije se vratio. Nikada više. Čekali su u kući njegovi najbliži. Žena i gaću se preplašili i pozvali pomoć njegove prijatelje da ga potraže. I oni su krenuli u potragu za njim. Sutra ujutru krećemo. Moramo da ga nađemo. Pa sam ujutru. Imamo. Živjeli. Ali, ni oni se nisu vratili. Nijedan od njih. Sutra je pokrenuta velika potraga i od svih njih vratio se samo jedan. Videla sam! Ja sam videla, to je strašno! Strašno, videla sam ogromnu zver sa crvenim očima kao krv. Jedva sam uspela da je pobegnem. Jedva, dok me jurila, saplela se i udarila glavom u kamen. Pa dok je bilo ošamućena, uspela sam nekako da joj pobegnem. Ono tada, svakako s namerom ili slučajno u šumu, ne vrati se više nikad! Da li ti je sada jasno, mala devojčice? Zašto ne smiješ da si igraš blizu kapije? Jasno, a? Pa, nisam se oblašila, ali pa ću zato šta raditi ili igrati se tako. E tako. Zelene šumi.
Kraljica gubi svoju poziciju, iako još uvek ima lojalnih životinja koje su na njenoj strani. Nadamo se da ćemo sada moći da odgovorimo na glasine koje već duže vreme kruže o kraljičinoj umešanosti o trgovinu ljudima, otmice i zazivanje mržnje između životinja i ljudi. Ali o tome ćemo kasnije kada za to budu postojali dokazi. A sada, da se podsjetimo. Prema zakonu šume, vladar šume može biti samo šumski duh. Njihova kraljica, kada je došla, predstavila se kao duh šume. Međutim, ovaj snimak koji ćete upravo vidjeti, govori nešto sasvim drugo. Ali zapamti, pred tobom stoje još dve mračne godine.
U tom se periodu tvoj život neće menjati i bit će ti teško. Ali ti ćeš se promeniti, promenit ćeš svoje roditelje. I prijatelje, koje te sada voliš, ostaće sa tobom zaovijek. I ne moraš da piješ ni iz kakve čaše draga jabuku. Draga jabuku! Samo ti reci da prihvataš moju pobedu. 2 godine! Ovako! Ali šta će se onda desiti? Vidjet ćeš sama. Ali šta ako se ništa ne desi, ako se ništa ne promeni? Promenit će se. Ali to je ništa, sve ostaje po starom. Tako je! Ništa se neće promeniti. Ali ako popiješ vodu iz ove čaše, rešit ćeš se svoga bola. I odvešću te na mesto koje će biti tvoje kraljevstvo. I što je najbitnije, moći ćeš da se osvetiš tvojim roditeljima. Nismo dozvoljavali da nas ponižavaju. Mnogi od njih
otvori oči. Jer mi jesmo šumske životinje. Ali, nismo zveri. Kraljice su snažne mutice na nas, na koji smo svi pristali. I svojom magijom ugradila ljudske slabosti u naš svet. Pretvorili smo se u zveri koje otimaju i uništavaju sve što im se nađe na putu. Držimo zarobljene ljude, a zaboravljamo koliko je teško pobrasiti zarobljeništvo. Dobar li šumske životinje znamo? Mi nismo kao ljudi, nam ne treba zaštita, tamo neki zid oko naše šume. Mi smo narod šumski i našim svijetom može da vlada samo duh šume. A kraljica to nije. Ona je zla i pokvarena čarobnica ljudske vrste. Kada ste se vidjeli šta se dogodilo? Nama ovdje niko ne gledate bez mjesta, morat ćemo se brzo zloniti dalje. Ali jako ćemo se da budemo kančeve nešto. Pod
život ti je mokar. Živim bez prijatelja, niko te ne voli. Kakav je to život? Ali ja sam sve. Ja treba da živim tako. Jer ja sam opasan. Ti je strašan. Stvar. Možda bi zapravo treba da budeš manje opasan i manje strašan. Bio bi srećni. Ja ti predlažem da pođeš sa mnom. Biću tvoje prijatelje. Čuvat ću te od nepoznatih ljudi. Što je najbitnije, više te niko neće loviti da te ubije. Ljudi su zaslužili i gore, jer to je jedini način
način da sačuvam svoje kraljevstvo i svoju šumu. Ali bitno je da si ti ovdje sa mnom. Ti ćeš od sada biti zapovjednik moje vojske. Ali ja to ne želim. Mene takve stvari ne interesuju. Dobro. Možda sam malo prenapisao. Dođi sebi da ti nešto pokušam. Nešto što nikome nisi nakazala. Moj zadnji dan je učin. To je bio onaj dan kada sam nestala. Pokazala mi je trenutak kada su joj vile ponudile izbor i kada je odlučila da postane zlačarovica. A zatim mi je rekla: ovo je jedini dokaz da sam ljenetsko biće, a ne šumski. I moje jedino sećanje je da sam nekad bila čovjek. Ti ćeš sad ostati ovdje i nikada nećeš napustiti ovo mesto. Ali biraj kako ćeš ostati. Kao zapovjednik vojske ili kao rob. Ne. Ja ne želim da ostanem. Ni kao zapovjednik, ni kao rob. Odlazim! Ej! Pravit ćeš ovu noć na stolici i nećeš spavati. Sutra ujutru kada dođem, želim da čujem tvoju konču odmah. Iskoristio sam trenutak kada niko nije gledao. Da uzmem disk. I da ga stavim u džep. Saopštio kraljici da želim da idemo na to. Sada ćeš vidjeti da se ne šalim. Ja sam čarobnica i čitava moja šuma je u mojim rukama. Ako želiš da odeš odavde, otići ćeš. Ali ja ću činiti da postaneš zver. Zaboraviš ko si. Otići ćeš u staru šumu i tamo ćeš mučiti i otimati ljude protiv svoje volje. Da bi bili robovi u mom kraljevstvu. Thank you.
da je slobodan, samo kad bi još ove vampire proterali. Ala, a šta misli o devojčici Ivi? Ona vampir? Ne. Aha, a, devojčici svaka čast. Stvarno mislim, ona je naš heroj, mi zbog ovih vampira drugih heroja nemamo više. A šta misli o zveri? Zveri? E, on je vampir sa bosom. Ja mi ga tamo intervjušite! Sada nam prostaje da sačekamo jedan dan i vidimo kakve nam veze.
Monika, naše drage heroine. Domogli smo se mesece koju možemo da snimamo šta se dešava u dvoru zle čarobnice. Nadam se da će naša heroina Iva da nam donese dobra vijest. Ti mora da si luda kada si došla ovde u moj dvor. Ali neću da pregovaram. Jer svaki pregovor sa vama znači predaja. Ja nisam političar. Niti sam došla da pregovaram. Pretvorila si se u uši. Slušam. Došla sam da ti donesem jedan poklon. Poklon? Što poklon? Vidit ćeš. Ovo je. Upravljala nasmejani jedan devojčica.
Nemoj ti zavis, pusti.